Užasno mrzim šlamperaj u zatvoru. Zameniče Božo! Tamo je neki čudan tip, a usto i krade tvoje breskve. Nabrao je već punu korpu. Polako, druškane! Šta bi? Božo se upoznao sa nepoznatim. Ma ko si ti? Nikad te još nisam video. Ja sam kengur, gazda. Dolazim iz Australije. Božo, ja mislim da je to odmah iza prvog brda. Jeste, ja znam. Ajde ti, blago meni, hop cup ponovo u tu Australiju, da više nisi pipnuo moje breskve ili ćeš hitro skočiti pravo u zatvor. Čekaj malo, gazda. Ovo je slobodan kraj, zar ne? Pa jeste, imamo nekoliko slobodana. Eto vidiš, onda svako može da radi šta mu je drago. Šta sad bi, Makso? Počastio je našeg predstavnika zakona svojim debelim repom i odskakotao prema breskvinom drvetu. Ali još mi nije pobegao, mogu ja da skakućem. Je li ovako dobro, zamjeniče Božo? Perfektno, momci! Krenuo je! E pa, dragi moj kenguru, smatraj se uhapšenim. Skakanje nije problem, ali treba da usavršim pad. Biće bolje da požuriš, zamjeniče Božo, onaj stranac se opet nekako našao pod tvojim breskvinim drvetom. Ništa ne brini, Makso, on meni dolijati mora. Zaista ti želim mnogo sreće. Opet se natovario. Stoj, mladiću! Hapsim te na licu mesta! Izvrsno, izvodiš, gazda! Grozan si! Još ćeš i da izazoveš nesrećan slučaj. Teško meni! Teško meni! Nek te ovo nauči pameti! Što će ti sad ovo, Božo? Ništa ne pitaj, pomozi mi oko ovoga pre nego što mi onaj tip ne pobere sve breskve. Hajde, momci, pripremite se za uzletanje. Stoj, lopove jedan, stoj u ime streljačkog odreda. Izgleda da se zamjenik Boža upetlja u gadan posao. Makso, kako smo ono nekad kontrolisali ove papirnate avione? Znam da ćete razočarati, ali nismo nikako. Možda ako se pomeri malo naprijed. Nemoj da si okrutan, gazda. Zar ćeš zadržati malog nevinog kengura u zatvoru? $30 ili 30 dana zatvora. Nemoj da si žena, gazda. Morao sam breskvama da prekranim porodicu dok ne dobijem angažman u cirkusu. Porodicu? Moja supruga. Drago mi je, gospođo kengurice. I mali naslednik. U tom slučaju dozvolit ću da zaradiš za svoj otkup. Gde je zamjenik Boža, momci? Bacio se na saobraćaj i hvata one što brzo voze. Na usluzi, šerife! Ovo je mnogo dobar metod za hvatanje prekršilaca u saobraćaju.